Ti ste bre ljudi, evo nas ponovo u Serbian Games BL, danas ćemo igrati Minecraft! Stani bre, danas ćemo igrati Minecraft! Ljudi moji, posle dugo vremena nismo snimali mjesec dana Minecraft i danas sam poželeo onako da opalimo jednu mini igru, da se podsjetimo starih dobrih dana. Ljudi moji, danas ćemo igrati mini igru koju svi dobro znate, koja se zove Run. Jedna od mojih omiljenih mini igara što se tiče Minecrafta. Tako da ljudi moji, idemo na prvu partiju jako brzo i nadam se da ćemo odrati naše protivnike vrlo lako. Šta se ovdje događa ljudi moji, kakva je ovo mapa? Ku treba da se trči? Ok ljudi moji, ovo su neke nove mape. Nisam ovu mapicu igrao, ali deluje mi onako vrlo zanimljivo zato što možemo sa jedne strane doći na drugu. Ok, ja sam došao ovdje sam. Ljudi moji, svi dobro znate kako igram ovu mini igru, da sam pro u njoj. Sad smo imali malo sreće. Ovu mini igru da sam pro u njoj. Mislio sam onda da mogu da preskočim dva bloka sa jednim skokom bez aleta, ali to se nije desilo. Ali smo imali sreće pa smo pali dole na prvi sprat. Ali ovdje ljudi moji, ja ostajem posljednji. Ovdje sam ostao posljednji. Ovi momci koji su gore, ja mislim da će oni pasti dole. Brate, da li je moguće? Stani. Ja sam sišao na prvi sprat i dalje sam živ. Imam srce i po, samo da mi ne padne neki blok na glavu. Beži, brate, treba energije da mi se dopuni. Beži od mene. U, brate, ja ne gledam dole, ja gledam gore. Odakle padaju blokovi. Ljudi moji, moramo malo da se fokusiramo više na igru nego na priču. Ok, samo sekund i na gledanje. Ok, ovo je bilo rizično. Malo smo ljudi moji dopunili srciće, tako da sad može nešto i da nam padne na glavu. Ok ljudi moji, u top smo 3, tako da to je super. Možemo biti samo prvi ili drugi, koliko se meni čini. Ja mislim da je tamo pao jedan lik. Tako da ljudi moji, ko je to pobedio? Je li to Bogdan? Ovo je neko novo slavlje ljudi moji. Baš odavno nismo igrali Minecraft i onako malo sam se uželeo njega. Tako da ljudi moji, ako želite još da igramo Minecrafta, obavezno bacite like na ovaj video i pišite dole šta da igramo. Ljudi moji, dok čekamo drugu mini igru da vidimo ovdje ove momke šta oni rade. Baš onako nismo dugo igrali Minecraft. Ja rekao danas, ajde onako da vidim šta da igramo, šta da snimamo. Ja rekao ajde brate, onako dosta ljudi kucka dole komentare: Serbijane, zašto si zapostavio mini igre? Zašto ne igraš preživljavanje? Zašto više nema Minecrafta? I evo ljudi moji, danas sam odlučio da opalim jednu epizodu. Šta se ovdje događa? Alo momci, djevojko, gdje ti gledaš brate? 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Da li ste spremni ljudi moji za novu pobedu? Ja jesam. Pa ajmo da krenemo. Ovu mapu već znam, ali pazi sad brate. Ovu mapu igram, ne znam, možda 100. put u svom životu. I da vidiš brate sad kad ne budem prvi na ovoj mapi. Inače meni se jednom desilo u životu, na primjer od 5 partija, da budem 4 puta prvi. Ali to je bilo samo u jednoj epizodi. Ta epizoda je bila onako neverovatno zanimljiva. Dosta ljudi je reklo: Serbijane, kako si to uspio? Ali eto, i to se desilo. Imali smo onako ljudi moji malo više sreće. Dobro smo igrali, bio sam u formi. Moram pomenuti fantastičnoj formi, tačnije ponoviti. Zato što sam tad bukvalno ovu mini igru trao. Po ceo dan sam je onako igrao i uživao sam bukvalno dok sam je igrao. Brate, opet sam pao na prvi sprat. Opet nisam želeo, ali dobro ljudi moji, šta da se radi. Opet smo dobro prošli. Inače, brate, poslije toliko dugo vremena Minecraft epizoda mora da ispadne cool. Moramo da imamo sreće, ljudi moji, čak i kad snimamo. Inače, pre nego što sam krenuo da snimam, uopšte nisam igrao ovaj run, zato što sam znao da ću dobro igrati ponovo, onako, i bez vežbanja, zato što sam ovu mini igru bukvalno doktorirao. Čekaj, samo sekund, koliko nas ima sad? Opet sam u top 3. Pa šta je ovo momci? Ajde sad ćemo polako da idemo. Sad sam u top 2. Ljudi moji, da li je ovo znak da treba da vratimo Minecraft malo češće onako na kanal? Brate, ne znam šta je ovo. A! Dobro. A! Brate, šta se desilo ovde?
Brate, ne znam šta je ovo. Opa. Ok, dobro. Opet smo imali sreće. Mogli smo vrlo lako da završimo dole. Čekaj, da li sam trebao... Vamo. Ok, uspešno smo iskoristili skin. Inače, uzeo sam skin. Tačnije, kit koji uvek koristim. Ne, skin, sad sam malo pomešao stvari. Ovo je skin, ljudi moji. A ovo je kit sa koji možemo da poletimo. Ali nema veze. Ok, vi to opraštate. Alo! Pa što nije opalio? Pa nije radio, ljudi moji. A neću, drugi sam. Nije mi radio, brate, ovaj skok. Pa ajmo, ljudi moji, da krenemo na treću partiju. Opet ova mapa koja mi se dopada. Ne znam, samo da vidim gdje da bežim od ovih ljudi. Pošto nas je mnogo ovdje i ne želim onako da se guram sa njima, moram negdje bežati. Okej, brate, dole ispod šta imamo? Okej, idemo na ovu. Stani, jesam vamo sad sam. Bežte bre od mene, čoveče, hoću ovako opušteno ovdje da idem. Evo ga, dečko, ispod, ladno su svi propali. Opa! Druga pobjeda u tri partije, ljudi moji, što je fantastično. Idemo na sljedeću partiju, odigrat ćemo još dve partije. I nadam se da ćemo biti uspješni kao u ove prve tri. Šta sam to dobio? Ok, dobili smo neke cool stvari. Stani ovaj dečko, šta radiš ti bre? Otkad nisam video Creepera. Drago mi da se vidimo, čoveče. Ma ne želim ništa od tebe. Samo želim onako malo da te pogledam bre. Kako mi izgleda, šta se radi, ovo ono. Pa čoveče, nisam igrao Minecraft mjesec dana. I baš sam se onako uželeo svih ovih stvari. Skeletona, ovih ljudi ovdje. Idemo na četvrtu partiju. Idemo momci, idemo djevojke, ko je propao to dole? Idemo momci. Pa čoveče, što si propao odmah? Jao, bešte od mene. Evo problema, ali okej, ja sam luđi od njih. Tako da, ljudi moji, spretni. Tako da, izvukao sam se iz velikih problema. Ok, ovo su veliki problemi, ali su rešivi, ljudi moji. Kad ja vodim ovog čovečuljka ovdje sa kezom, s ovim jezikom na stranu, svi problemi su rešivi. Ok, moramo dole. Samo da vidim kud sad, brate. Ne, pa kako sam omašio? A vidi se da nisam uvežban, ljudi moji. Vidi se da nisam uvežban. Evo, pobedio je neki dečkić sa nekim belim skinom. Je li ovo neki polarni medved? Šta je ovo bre? Alo dečko, jesi ti polarni? Vrati se na severni pol bre. Ljudi moji, ovu posljednju partiju kao da niste gledali, niti da sam ja igrao. Nešto se desilo čudno. Nemam pojma gdje smo odleteli. Htio sam da padnem na kocku, ali sam omašio. Idemo, ljudi moji, na posljednju partiju, jeste spremni? Ajmo momci, ajmo djevojke, bežte od mene bre. Ovu mapu volim. Okej, samo da vidimo, brate, da li će ljubav pobediti. Zato što volim ovu mapu. Nemojte da mislite, brate, sada mi je ova mapa djevojke ili nešto tako slično. Šali se, ljudi, malo. Dosta sam nervozan, ne znam kud trčim. Ali dobro, uspjeli smo da skočimo na kockicu. Nismo propali, gdje li sam sad skočio? Skočio sam onako u prazno. Mislio sam na trenutak da je tu neka rupa, ali nije bila rupa. I onda sam skočio sa kocke na kocku, bukvalno ovako. Okej, ovo je pogodak veka. Okej, brate, stani, ovaj dečko, on misli da je sam. Brate, Okej. Ne! Brate, ladno sam pogodio kocku, ne mogu da verujem. Ove dve zadnje partije. Kaos. Bravo, dečko, bravo. Majstor si, evo i ja mašem, jel može? Odigrali smo, ljudi moji, pet partija, vratili smo se onako u staru formu. Mora ovo malo bolje, ali dobro, šta da se radi. Mjesec dana bukvalno nisam igrao Minecraft. I drago mi je onako da sam se vratio u ovaj svet. I malo... da se zabavimo sa kockicama, da ne igramo samo igrice koje su oble.
Ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode. Hvala vam što ste gledali. Vidimo se vrlo uskoro. Ćao!